sa tvojim drugovima i sa tim timom, jako si tu blisko. Naravno, to mi je veliko zadovoljstvo, to mi je znak da mogu da napredujem u viši rang. Da ćeš ti posle filma biti prvak sveta? Pa, šta sam, to trebam mnogo talenta, možda će da naučim neke nove čiste. Zanimljivo, zanimljivo, čekamo film ovdje, u Delta City, čekamo. Radivoje Kovač je, je bio srpski košarkaš. Da li misliš da je reprezentacija iz filma bolja nego danas? Ne, ne mislim, tamo nije bilo ni Teodosića, ni Raduljice. Šta očekuješ od filma? Očekujem da naši pobede. Šta očekuješ od filma? Pa da je dobar. Sigurno dobar? Da. 100%? Da. Kako vam se sviđa film? To je ko je najbolji? To je...